hajde da vežbamo ć i č. So you decide which letter should be written here in the gap. Ć or č. Večera, večera, ćurka je pečena. Ćurka je pečena. And now you will see it here. Ć. Okay, try to write the letter before I flip the card. Okay, so let's start. Ćurka je pečena. Obožavam ćevape. Nema kose, ćelav je. On je bio veliki čovek. Pazi, ide čuvar. 1, 2, 3, 4. Beograd je veći od Niša. Da li te brat tuče? To je moja sreća. Njih dvoje liče. Ja sam treći po redu. Ko sada vuče kartu? Prezivam se Petrović. Ovaj kraj je malo kraći. Gde te mogu naći? Mimi je moja mačka. Tužan sam i plačem. Zar već? On je super pevač. Imaš neki novi trač? Pala je noć. Andreja radi kao kovač.